dois. Mas, ai. Izvolite. To je depo. Da. E sad, ajde, odakle pre da počnemo. Ima tu... Evo, i da, sve je obeleženo. Ovo je, recimo, fond gimnazije Pirot. Tu su nam škole. Da, i tu šta sve ima? Tu su matične knjige učenika, dnevnici, onda dosija radnika, platni spiskovi. Znači, sve što... Sve što je... treba, da, po godinama sve. U... Fond radnički, šta je ovo? A to je radnički univerzitet nekada? Da, to je radnički univerzitet, evo. A, evo ga, da. To je radnički univerzitet. Nekada je bilo. Kulturno-medičko društvo 1. maj. Je tu dokumentacija ili ima i nekih fotografija? Fotografije, imamo posebne zbirke i fondove za fotografije. Aha. U albumima ih čuvamo. Imate posebno? Da. To su i ova opšta akta po kojima radite ustanove, statuti, pravilnici, zapisnici sa sednica upravnih odbora, kad su u pitanju škole, zapisnici sa sednica školskih odbora, nastavničkog veća, eto, spiskovi. Ajmo onako nešto interesantno, jer ako bi sve krenuli, treba nam 2 sata da prođemo, ovo je Ilija Nikolić. Zbirka Ilije Nikolića, znači to je zbirka kojom se ponosimo. Da, to je istorija faktički. Tako je. Sa njom je započela akcija tih ličnih fondova kod nas. Od ličnih fondova imamo od Milene Nikolić i Jovane Nikolić, je otvorio lični i porodični fond. Profesori nekadašnji profesori gimnazije. Onda sve više ljudi dolazi da nas pita da li mogu da oforme kod nas svoj lični fond, iako su još uvek živi, znači neke stvari koje njima nisu... I to je moguće. Tako je. Neke stvari koje njima nisu više potrebne od dokumentacije, ali su značajne, ili su za sebe odradili kopije, hoće originale dostave kod nas. Ajmo onako na preskok, ovo šta je? Medicinski centar. Medicinski centar. To je sve... I to je dom zdravlja, da, ima i Bela Palanka, Pirot... Vidite da su police pune. Depo je pun. I ovaj depo i ovaj dole. Isti je takav i on je pun. Bogata istorija. Poslije ćemo sići dole da vidite gde je 1. maj čuvalo. Aha. Ovo je... Autotransportno je ovde, vino, voće. Tu su pohranjene, da kažem, bilo nekad. Sve naše fabrike. A ovo šta je? To su personalne dosije Lola Sarlah. Da, svako ko bi... Evo ovde je Sarlah isto. Tu nam se javljaju zbog penzije, zbog takvih stvari. Zanatska komora je ovde. Glavna knjiga redovnih studenta. To je Pedagoška akademija tu. Bravo. Pedagoška akademija. Ovde je Mlekarska škola. Da, tu su škole. Da, tu su škole. Evo ovde imamo i prosvjetna inspekcija Pirot. Ovo mi liči, jel imate one godišnjake Slobode? Imamo, samo su nam gore časopisi, na njih ne čuvamo u depo, u biblioteci časopisi. Ovo to su osnovne škole, osnovna škola 8. septembar je tu. Ovde je Sveti Sava. Ovde mislim da je još uvijek i Sveti Sava. Ovo su matične knjige. Evo, čisto da vidite kako izgleda. Aha, baš me interesuje. Evo, razredne knjige, dnevni red, sve se čuva. A ovde su ocene. Da. Ajde, nacionalno pokazujemo ko je. I sve se to čuva. Tako je. A ko to ukoričuje, vi ili... Evo, ovo je 69. mi. Vi? Doma se preda, mi i ukoričemo, da. Da. Znači, tu bi mogao da nađem negde i svoje ocene. Možete da nađete. Znači, kad dolaze đaci iz osnovnih škola, pa im učitelji kažu... i mi im kažemo šta se tu nalazi, onda oni traže da vide ocene svojih roditelja. Pitaju, mogu li da pronađu? I nekad i nađemo i bude interesantno, onda mogu da pronađu rodoslove svojih porodica. Da, da. U, to je dobro. Preko prezimena. Jer to može rodoslov da se nađe? Da. Ovo su isto. Ovo je periodični završni račun i različiti. Da, da. To su dosadni dokumenti. Da, to su brojke, ali nešto što može da koristi, ja sam čini mi se vam rekla, evo ovde, tamo smo imali ove zanatske, zanatsku komoru i zanatska udruženja
što je na neki način, da kažem, pred udruženje ove privredne komore sad. Da, Svetski savez zemljoradničkih zadruga Pirota je bilo nekad. Udruženje Sreza Lužničkog, da, bio je Srez nekad. Trgovinska komora Pirot. Evo, ovo me oduševljava. Ovako, kad vidim ove stare knjige. To su registri poslovnih knjižica. Hajde da vidimo neke. Zanatska. 94. 41. Ali čudo da su slični rukopisi tih ljudi bili. Ali su kao krasnopisi. Da. Fenomenalno. Pa verovatno, ja mislim da u to vreme i postoje onaj predmet krasnopis i učili su kako da pišu. Da, ali mnogo sam takvih dokumenta vidio sa ovakvim rukopisom. I obavezno crno mastilo. To mastilo, a crno? Da, pa evo, iz 32. je ovo. Zapisnik sednice upravnog i nadzornog odbora zanatskih udruženja u Pirotu. Ljudi nisu svesni kakvo je ovo bogatstvo. Zanatska komora Pirot. I nekad je bilo. Boga mi. E sad, gde imate, to je to, tu? To je ta prašina o kojoj smo malo čas pričali. Aha, da. Znači, i onda... A gde stavljate ono što digitalizujete? Imamo posebne kasete, pokazat ću vam tamo posebne kasete za to. Metalne. To se čuva isto u depovu, ali u metalnim kasetima. Na tim kolicima guramo registratore, teške kutije, ovde naši arhivisti ekonomska škola, a tu ste skvalirali po školama. Tako je. Vuk Karadžić, Dušan Radović. Evo recimo škola za odrasle u Tepsi. A ovo dnevnik kas škole. Škole iz Gnjilana. Evo ga, isti rukopis. Da. Kao da jedan čovjek pisao. Odakle ste uzeli, to moramo da vratimo da isto mesto. Tu. Ste uzeli, dobro. Da. Zašto? A šta je to dnevni kas? Pa eto, sad ćemo da vidimo vezano za šta je. Pa dnevni kas je ko je šta uplaćivao, obveznice. Ratna šteta ove škole. Ja. 32. godina. Ali stvarno sve crno mastilo. Jeste. Dobro da vam nešto ne pokvarim. Ja sam kao direktor uzela za sređenje, da vam kažem, to mi je bilo interesantno, fond Sreski školski nadzornik. Pre rata, pre drugog sve, između dva rata u stvari. I to je tamo u mojej kancelariji. I vrlo je interesantno, zato što mi je i blisko, što se tiče prosvete je. I tamo isto ima interesantnih stvari. Tu. Nekad naiđemo tako sređujući dokumentaciju na nešto što ne može da se svrsta nigde, u smislu nije ni dosije, ali neki interesantni dopis, neko pismo i takva dokumentacija se zove varije, ne znam da li ste čuli. Da. Nešto što ne može da se svrsta nigde, a opet nije za bacanje, jer je možda zanimljivo, šaljivo. Dobro, boga mi. Vi vidite da je tu hladnije, tu je temperatura drugačija. To mora da bude... Da, temperatura mora da bude od 18 do 20 stepenji se održava. A evo arhiva neka, šta je ovo? Molim? Nije voljda da ovo... To smo uzeli... Jeste uzimali nešto iz Radio Pirota? Uzimali smo iz Radio Pirota, vreme promjena, to je to. Moguće da su to diskovi iz Radio Pirota koje smo preuzeli. Evo, mogu ja dođem nekad da vidim. Ima li nečeg mog tu? Pa može, naravno, što ne bi. Uzeli smo i diskove. Evo, naša sloboda. Emisije. Evo ih. Da. To je fond slobode. A ovo su... Da, diskove. Znači, to su doneli ovde. Nisu oni doneli, mi smo išli. Evo, sloboda. A ovo su naši diskovi. Naši. Da. Evo. Radio Pirot. To ću nekad malo očačkam. Izvolite. Jel mogu? Naravno. I mogu da presnimem. Jel to moguće ili ne? Možete. Možete. Evo ovakvim kasetama imamo ih i doli i gora čuvamo kao one ormar tamo. Digitalizovani materijal.
U ovome? Da. A ovo šta je? Ovo me knjige raspamećuje. To bih morala da pitam arhiviste moje tačno šta su te knjige. Pa dobro, pogledat ćemo. Da vam kažem, neke od tih knjiga ne možemo da svrstamo nigde. Hartije od vrednosti. Ali su interesantne samim tim što su stare. Eto, vidite, pogledajte kolike su. Pa tako, da. Tu je ta patina. Evo, recimo, ovo je Borba. Časopis. Jel da? Da. Pa dobro, ono vreme su morali da čuvaju. Da. List graditelj. Nin. A znači imate i to? Da. Boga mi.